Ovom zasedanju lokalnog parlamenta u Zrenjaninu usvojeni su predlozi odluka o otuđenju građevinskog zemljišta u korist sledećih firmi: Ekometal Komerc DO Zrenjanin, Gomex DO Zrenjanin, Tehnostrukture DO Beograd, Ekometal Komerc DO Zrenjanin, Crown DO Novi Sad i Rakić Plast DO Zrenjanin. Odluka je komentarisao gradonačelnik Čedomir Janjić. Ja moram prvo da se zahvalim svim odbornicima Skupštine grada Zrenjanina koji su danas došli na Skupštinu i glasali za ove odluke, pa evo mogu da kažem da je ovo rezultat rada ove gradske uprave, odnosno pravljenja ambijenta za privlačenje investitora, i mi smo na današnjoj Skupštini imali 6 odluka za 6 investitora koji će graditi svoje proizvodne pogone u gradu Zrenjaninu, odnosno u našim industrijskim zonama. Ja mislim da je to sjajna vest i za Zrenjanin, sjajna vest i za Srbiju. Današnjoj sednici Skupštine grada nisu prisustvovali odbornici opozicije, izuzev odbornice Tanje Dulović iz Socijaldemokratske partije Srbije. Pa vidite, ja sam se i javila za reč da kažem da mi je izuzetno žao što predstavnici opozicije nisu tu, ali da imam razumevanje zbog čega nisu došli. Ovo je već, ja mislim, treća sednica zaredom koja se zakazuje po hitnom postupku. Verujem da je opravdano i to sam i rekla, ali vidite, Socijaldemokratska partija Srbije je u vlasti na republičkom nivou, a u opoziciji u pokrajinskom i ovde u lokalnom parlamentu, ali smo na neki način konstruktivna opozicija. Ja sam zato danas došla da podržim ove sve tačke dnevnog reda koje se tiču investitora i novih radnih mesta. I u ranijem periodu je to opozicija uvek radila, ali verujte mi, u ranijem periodu nije bilo toliko sednica po hitnom postupku i zato ovo mora da se promeni. Predložila sam da se izmeni poslovnik i da se na neki način zajedno dogovore vlast i opozicija, jer parlamentarizam bez opozicije nema nikakve svrhe. Sednica je završena u rekordnom roku za nepunih pola sata.